Evo nas u novoj epizodi Vreli guma. Kako to leti dolikuje, mi smo još uvijek na Dunavu, ali pre toga idemo na jedan automobilski test pod otvorenim vedrim nebom. Mazda MX-5. U nautičkom delu predstavit ćemo vam jedan interesantan gliser koji se proizvodi od granulata polijetilena Roto 450. A što se tiče oldtimer scene, Miroslav nas podseća na jednu Warburg mašinu. Budite sa nama, mi smo uživali praveći ovu emisiju, ne znam zašto ne bi i vi. Leto je vreme sporta, zabave i razonode, pa sa tim ide i naša test flota. Danas testiramo automobil koji zapravo ne služi ničemu korisnom, osim da vas zabavi i razonodi. Ovaj model koji danas testiramo je na tržištu od 1990. godine. Bio je poznat kao Mazda Miata, u međuvremenu je promenio zvanično ime u Mazda MX-5. Šta reći, pravi mali sportski kupe, dugačak nešto manje od 4 metra, a visok svega 1,27 cm, dvosed sa prtljažnikom od 127 litara i sa mnogim problemima koje nosi sa sobom za osobe koje su više od 180 cm. O kilama nećemo. Tako da, pre samog početka ovog testa, hajde vas naučim kako je meni moj drug Mića pokazao da se seda u ovakve automobile koje smo očigledno prerasli po svim dimenzijama. Ok, najpre da izvodimo ovo naše opremu. Ne treni 20 godina, štete da skrckam. Dakle, sedna se prvo, evo ovako, namesti desna noga, ide ispod volana, leva noga unutra. To je pravilna pozicija sedenja. Vidite, tesno je kao u ženskom ideru, ali bi možda moglo biti i zanimljivo kako se izlazi. Pretpostavljate obrnuti način, jedna noga, druga noga. E onda, ako imate prijatelja sa malom dizalicom, dobro je. Ako nemate, onda možete da uzmete njegovu ruku ili da, samo sekundjan, da pomognete sami sebi, a to je ovako. Sve dalje, stvar rutine. Treba pritisnuti kvačilo. Zvuk, dobar. Mogu da kažem inspirativan. Idemo! Videli ste, više nego moćan start. A ono što je vrlo zanimljivo, Mazda MX-5 ima mogućnost potpunog isključenja stabilizacije vozila, odnosno sistema za sprečavanje proklizanja, i onda postaje jedan pravi sportski automobil s pogonom na zadnje točkove. Na raspolaganju nam je dvolitarski četvorocilindarski agregat sa nekih 183-184 konjske snage, koji raspolaže sa, uslovno rečeno, 205 Nm obrtnog momenta, ali jedan i drugi daju fascinantne rezultate, pre svega zato što je ovaj automobil težak manje od 1000 kg, a to znači da će i sa ovom snagom on postizati odlične performanse. Do stotke ubrzava za svega 6,5 sekundi, maksimalna brzina mu je 219 km na čas, ali to nije suština Mazda MX-5. Suština ovog automobila je prava zabava, a ta zabava može biti višestruka. Možemo se zabavljati tim njenim performansama, možemo se zabavljati onim osjećajem u vožnji, osjećajem u krivinama, ali zabava može biti i drugačije prirode, a to je, sad već možda malo i komično, ali moj prvi utisak je zaista izvanredan. A odnosi se na sledeće. Ovo julsko sunce me potpuno ovde udara u glavu. Ne bih smeo da sednem u Mazda MX-5 bez dobrog zaštitnog faktora, jer evo, ako to ne uradite, proći ćete, evo, kao ja ovako, izgoreći ćete. Dakle, sunce odavde bije, odavde mi udara vetar koji mi sve to nekako raslađuje, a iz ventilacijonih otvora pravo na mene dolazi jedan sibir koji pluća drži ledeno hladnim. Dakle, vruće od gore, hladno od dole su elementi koji dominiraju u toku letnje vožnje. A za ove klimatske disparitete u Mazdi dobro sam se pripremio našim novim majicama, koje možete da kupite preko našeg sajta. One su više funkcionalne, odmah da vam kažem, leti tako divno greju, a zimi fantastično hlade. Kupite ih, uživaćete. Naravno, tu imamo i krov koji vrlo lako možemo da namestimo pri brzini od
do 60 km na čas. Ja to mogu da uradim i sam. Evo, vidite ovako. Evo, čak i u toku vožnje. I da napravim sebi jedan sasvim drugačiji ambijent. E sad, tu postoji jedan mali problem. Pogledajte gde je meni taj krov. Da budem iskren, osjećam se kao da me neko zatvorio u neku grobnicu. Što bi rekli maratonci, izlazi iza moga groba. Otvaram ja ovo, da pustim sunce. Pa makar to bilo i neko ono ozoniranje i ozonsko zračenje. E sad, s obzirom da se kosa nalazi na ovim vetrovima, odnosno vrtložnim strujanjima, samim tim i povećavamo potrošnju goriva. U slučaju da sam ćelav, to bi vjerojatno bilo već mnogo aerodinamičnije i mnogo ekonomičnije. Ali postoji tu još jedan problem. Zamislite, imam razvijen ovaj slušni aparat i da sam pomalo ovako klempav, time bi povećali potrošnju za bar 10%. A kad bi sa mnom seo, recimo, Bobi Marjanović, do stotke bi izgubili verovatno bar 2 sekunde ubrzanja. Bobi, dobar si. Šalim na stranu da se vratim na onaj vozački ambijent koji ima ispred sebe, a to je instrument tabla koja dominira veliki obrtomer. Kilometar sat, odnosno brzinomer, je pomeren desno. To znači da on možda ovdje sporedan što se tiče same informative koje dolazi vozaču. Bitni su obrtaj da se sa njima ne pretera. Klimatizacija je dobro podešena, mali board monitor skoro da nam i ne treba, jer ovaj način vožnje pruža zabavu gde su ekrani potpuno nepotrebni. Ono što svakako još moram pohvaliti kod Mazda MX-5 je, teško mi je to reći, jer sam zagovornik dobrih automatskih menjača, ali iz ovaj automobil zaista ide ovako dobar i kvalitetan šestostepeni manuelni menjač. Prenosni odnosi su mu fantastično usklađeni, ručica kratka, vrlo precizna, kao neka vrsta džojstika koja pruža još dodatno zadovoljstvo vožnje. Vidite i sami, nisam rekao nijednu praktičnu stvar zbog koje bi ova Mazda bila korisna, zbog kojeg bi bila poželjna, zbog toga da možda vozite decu u školu, da sa njom idete na godišnji odmor. Jednostavno, s ovim automobilom je to nemoguće, ali nekako u unutrašnjosti čovjeka on pruža zaista jedan fantastičan osjećaj. Kada sam bio dosta mlađi, nekako sam prezirao muškarce u mom dobu u malom crvenom kabrioletu. Prava kriza srednjih godina. Međutim, sada se to meni, ljudi moji, savršeno dopada. A šta da radimo? Čovjek dok je živ se menja i vreme je čak i da prizna neke svoje greške i da ih ispravlja. E sad, rekao sam vam da je težak negde oko 1000 kg, da ima prtljažnik oko 120 litara, ali njegova je zanimljivost da mu je ukupna nosivost negde oko 230 kg, što znači da dvojica ovakvih kao ja kada bi seli, već bi automobil bio preopterećen. Dakle, zaključujete odmah šta je ovde zapravo pravi motiv, a to je, ajde neka sedi jedna gromada od čoveka, jedna fina dama od svojih 60 kg, i onda smo sasvim dobro uravnoteženi, da ne poremetimo ovu dinamiku automobila i samu ravnotežu oko koje su se konstruktori Mazda MX-5 strašno trudili, jer kada se postavi ovaj automobil na sredinu, on može tačno da se vaga u neutralnom položaju. Šta to znači? Da su prednji i zadnji deo apsolutno iste težine, a u praksi iskusni vozači već znaju, ovako dobro izbalansiran automobil u krivini se ponaša neutralno, lako ga je voditi, a što ne reći, jako je zabavno ga voziti. Naročito na ovakvim novim krivudavim putevima u Fruškoj Gori, kakvih je sve više kod nas. Nisam rekao da jurite, da skinete krov i da se vozite u skladu sa zakonima, ali i da uživate u svakom trenutku i u svakoj krivini. E sad, ovo su sve utisci sa vozačke strane. Imao sam priliku i da budem suvozač. Mogu da vam kažem da je to sve obrnuto u odnosu na ovo što sam rekao. Suvozača. Peče sunce, duva mu po glavi, hladi mu pluća, noge su mu ohlađene kao da se nalazi u februarskom Dunavu. Čak nema mesta za te noge zato što je menjačka kutija još manje prostora za svoje noge. Naravno, ako idemo još iz neke trgovine, bit će tu i flaše sa vodom i koješta, što znači da je vožnja Mazdom MX-5 za suvozača, ajde da budem potpuno iskren, prava noćna mora. Ne samo zbog ovog odsustva svih tih elemenata komfora, već pre svega zbog toga što neravnopravno ne može da uživa u onom osjećaju koji ima vozač. I za sam kraj ostao sam dužan još prosečnu potrošnju. Ona je na našem testu
tačno 9 litara. S obzirom da ga nisam mazio, da ga nisam pazio, da sam se držao gasa i visokog broja obrtaja koje inače ovaj motor traži, jer najveću snagu postiže na 7000 obrtaja, smatram ovu potrošnju, koja je uopšte bitno, potpuno realnom. A tu je i cena. Za Mazdu MX-5 treba izdvojiti negde oko 30.000 eura. I verujte mi, ljudi, kako godine promiču, ta cena koju treba izdvojiti za mali crveni kabriolet je sve manje značajna. Značajno je ono kako se čovjek osjeća i da li može u životu da uživa. Ako u životu uživa, neće to osjetiti samo on, već i njegova okolina. Živjeli, idemo! Sa 45 konjskih snaga i 125 Nm u sprint do 100 km na čas za 19,1 sekundu i maksimalnu brzinu od 125 km na čas, Dacia Spring u svakom slučaju nije brzinac. Međutim, budući da je rumunski proizvođač ekspert u minimalističkom pristupu u kreiranju vozila, uspeo je da obezbedi i krajnje nisku cenu. U Nemačkoj Spring ima preporučenu cenu od 20.490 evra, s tim što ona pada na 10.920 evra nakon zaračunatog bonusa na električne automobile. Dacia Spring uz pomoć jednog punjenja može da prevali do 230 km u WLTP ciklusu, odnosno čak 305 km u gradskom saobraćaju. Evo nas u našoj novoj nautičkoj epizodi. Nalazimo se opet na Dunavu i testiramo jedan vrlo interesantan mali gliser. Zove se Roto 450S. Milenko, o kakvom se ovde modelu glisera radi? Ovo je manji gliser, naravno 450 mu je ime, a 450 je dužina. Širine nekih 1,80 m kod njega. Ono što je kod njega specifično, to je što je napravljeno od polietilenskih materijala. Zapravo od polietilenskog sendviča. Polietilen je izuzetno čvrst materijal, kada je high density polietilen, znači gusti polietilen. E sad, ovaj čamac, s obzirom da je materijal morao biti namenjen konkretno ovom čamcu, onda je formula bila takva. Znači, izuzetno čvrst i tvrd polietilen je s polja, pa imate središnji sloj koji je polietilenska pena, koji je izuzetno lagan materijal, praktično sa zatvorenim ćelijama, i unutrašnji sloj opet tvrdi polietilen. Dakle, praktično ovdje imamo tri sloja u koritu, odnosno u trupu čamca. Koja je razlika između polietilena i klasičnih kompozitnih materijala, stakloplastike, pa i karbona, ajde kažem? Polietilen je svakako otporniji materijal i što se tiče vremena i što se tiče, recimo, ovaj čamac je otporan na udarce. Elastičnije, znači udarac kod kompozitnog čamca ili će čamac pući ili neće, a kod ovih čamaca će udarac biti apsolutno. Dolazi do uleganja i vjerojatno su onda i dugotrajniji. Yes. Otprilike, od ovog materijala se prave one velike gajbe za voće, pa da kažemo i kontejneri za smeće i sve ono što treba trpi strašno naprezanje u toku eksploatacije. Ono što je bitno kod tih materijala, to je da budu UV stabilizovani. Oni praktično nemaju rok trajanja. Polietilen koji je UV stabilizovan još se nijedan nikada nije raspao. Procenjuje se rok trajanja materijala na nekih stotinak godina, ali niko što nije doživeo. Da. Zašto se u nautičkoj industriji nikada nije koristio polietilen do sada? Izuzetno je skup za proizvodnju. Ne sam čamac kada ga proizvodite, ono što je kod njih prednost, oni mogu da se proizvode serijski u velikim količinama. Proizvodnja je brza i jednostavna. Razvoj proizvoda košta izuzetno mnogo. Kalup, za razliku od kalupa za recimo kompozite, je puta 10, nego puta 100, a mašine koje moraju da ih liju, znači zamislite sad čamac u 4,5 metre, kako se vrti negde u prostoru na nekom određenom pritisku, nekoj određenoj temperaturi. Dakle, zapravo uz velike ulaganje dobili smo jedan čamac specifičnog oblika, specifične konstrukcije, ali i specifične namene. Rekao si da se osim za rekreaciju koristi za druge svrhe. Jeste. Ovo je čamac koji koriste u suštini spasioci na dosta područja. Pre svega što se tiče njegovog oblika, on je pravljen u saradnji sa nordijskom firmom za Jadran,
pravljen je isto tako za njihove potrebe, praktično za fjordove. Dragi gledalci, tu gde se Norvežani i uopšte Skandinavci umešaju konstrukciju čamca, znamo da je sigurno dobro projektovan. Malenko, koji su motori namenjeni za ovaj model čamca? Čamac može biti sa konzolom ili bez. Mi smo do sada uvozili isključivo modele sa konzolom i za modele sa konzolom je bio namenjen motor od 20 do 40 konja. To možda zvuči malo za ovakav čamac, međutim, sa 20 konja on jako lepo glisira, sa 40 konja možda se vuče i lepo guma iza i sa 30 takođe. Dobro, mi smo trenutno na sredini ove 30, kao tako? Jes. Može li ovo brže, čoveče? Može, naravno da može. Dragi gledalci, jako je bitno dobro izbalansirati čamac. Konačno da nečemu ja služim u ovoj emisiji! Milenko, videli smo da nismo lako izglisirali zato što smo napravili disbalans u težini čamca, je li tako? Jeste. Ono kod malih čamaca, o čemu uvek bitno voditi računa, to je balans, naravno. Sad se vozimo negde oko 30 km na sat, recimo. Dosta je to bešumno, ne osjećam udarce talasa. Zapravo idemo negde vjerojatno oko 40-ak na sat sada. Sa 30 konja, recimo, sa dva čoveka smo imali negde i 50-ak otprilike na Dunavu. Lepo to ide. Kaže mi šta imamo ovde od opreme. U samom čamcu je većina stvari već ulivena. Nemate ništa što bi trebalo za osnovnu neku namenu čamca za vezivanje, za bilo šta što treba da dodate na čamac. On dolazi sa nekom inox ogradom, sve ostalo je uliveno, u samom dizajnu čamca je već predviđeno. Pacirunzi su dodati na ovom čamcu i... I tenda, da. Dobro, za ovu vrućinu tenda je gotovo obavezna, jel da? Tenda je gotovo obavezna kad stojite. Da. A kada ne stojite, onda treba uživati. Evo ovako kao mi sada. Milenko, daj malo meni da vozim. Ajde. Kakav je oblik korita ispod trupa? V korito je napravljen je praktično za umerene uslove na moru i onda naravno to se jako lepo ponaša i na Dunavu, to jest na reci. Ti se sad uvati, probamo to, drži se. Okej, kao što ste videli, talase smo savladali savršeno. Očigledno konstrukcija je vrlo čvrsta, namenjena upravo za plovidbu ne samo na reci, već i na malo većim talasima i malo ozbiljnije moru. Pogledamo samu upravljivost, mogli ga svrstati u neku srednju kategoriju upravljivosti. Sluša kormilo, ali nema onu čvrstinu sportskog čamca. Jednostavno, malo propušta vodu ispod sebe. Pre svega, to je razlog upravo zbog same konstrukcije čamca koji je namenjen ne toliko za glisiranje sportsku vožnju, koliko za udobnu vožnju u porodičnoj ili profesionalnoj svrsi. Evo, videli ste u najkraćim crtama, ovo je bio Roto 450S koji nam dolazi iz Slovenije i koji nudi za nautičara prosečne dubine džepa jednu vrlo povoljnu kombinaciju, bar što se cene tiče. Sam čamac košta 55 eura, 5000 eura, motor otprilike isto toliko, dakle, jednu pravu, dobru nautičku kombinaciju možemo već iskalkulisati na nekih 10.000 eura. Otprilike toliko koštaju i polovni, već izrađeni čamci ove klase ili nešto iz domaće samogradnje. U svakom slučaju, pre odluke o kupovini čamca, pogledajte Roto. Zanimljiv je. Prijatelj rubrike Oldtimer OMV Energija za bolji život. Warburg 353. Od 1966. do 1988. godine bio je ovo neprevaziđeni automobilski san svake istočno-nemačke porodice. Da se upoznamo sa ovim prelepim primerkom iz 1982. godine, pomoći će nam naši prijatelji iz grupe Pavlović Garaž i Oldtimer kluba Bečej Novi Bečej. Ovo je automobil na koji se čekalo. Ili da možda drugačije naglasim,
Ovo je automobil koji su kupci iza gvozdene zavese čekali 5 do 7 godina od momenta uplate. Jedan od razloga bio je i dosta uspešan izvoz na truli zapad, gde se na pojedinim tržištima Warburg prodavao pod nazivom Vitez. Verovatno da ovim imenom zbune one kupce koji su eventualno hteli da kupe NSU Prinz. Krenimo od motora. To je u osnovi bila dvotakna mašina koju je DKV razvio još 1938. godine. Ovaj motor imao je 7 pokretnih delova, pa su ljudi voleli da kažu da vlasnik Warburga vozi automobil, ali zapravo održava motocikl. Darko, ti si mnogo bolji sa brojkama, pa idemo dalje. Tako je, ovaj Warburg je proizveden 1982. godine, ima 1000 kubika, dvotakni motor kao što si napomenuo, 50 konja, inače postojala je verzija sa 45 konja. Obrtni moment od 98 Nm je omogućivao da karoserija ubrza za 14 sekundi do 100 na sat, što je za one godine izuzetno dobar rezultat. Kažem one godine, pošto je se 1966. pojavio na tržištu. Menjačkom sklopu prilazim sa popriličnim strahopoštovanjem, da ne bih nešto pokvario, a i primetio sam da se u rikverc ulazi onako iz levog kruga. Šta je tu još bitno? Pa, ajde napravimo jedan mali uvod. Znači, Warburg, kao što smo već napomenuli, ima dvotakni motor. Dvotakni motor znači da se podmazuje iz male količine ulja koja se sipa u benzin. Zato on i proizvodi dim na auspuhu, odnosno izduvnim gasovima. Da ne bi motor zaribao, morao je da ima jednosmernu spojnicu, odnosno Freilauf, gde i prilikom hoda nizbrdo, ako bi kočio motorom, ostao bi bez te smeše koja ga podmazuje, mogao bi da zariba. Kočenje motorom je postojalo, stoji jedna poluga ispod volana, koja može da se aktivira za slučaj neke žešće nizbrdice ili nečega, ali sa vremena na vreme vozač bi morao da doda malo gas kako bi motor proradio, prodisao. Ta jednosmerna spojnica mu omogućuje sa druge strane da se stisne kvačelo, ubaci u prvu i krene. Za sve ostale brzine mogao da menja vozač bez korišćenja kvačela. Sa 4,2 metara dužine ovo u svoje vreme nije bio mali automobil. Socijalistička porodica mogla je da se udobno smesti i uživa u spartanskom enterijeru koji odjekuje. Naravno, tada kao i sada, bilo je mnogo onih koji su cenili filozofiju mnogo autolima za malo para. Za Norberta Šarvarija ovaj Warburg je deo porodičnog blaga. Norberte, zašto je ovaj automobil toliko važan? Azért fontos számomra a Warburg, mert a gyerekkoromat Warburgba töltöttem, tehát praktikusan a Warburgba nőttem fel. Warburg szeretete, tehát az, hogy megbecsüljük mindazt, ami a múltunk kézzelfogható dolgai, tárgyai. I ono pitanje za sve vas, dragi gledalci, koji nikada nećete sesti u ovaj auto, kakav je osjećaj u vožnji? Osjećaj poprilično lep. Motor je veseo, proizvodi fine pozitivne vibracije, znači nije tmuran, nema da nešto trese, izuzetno je živahan, znači voli da povuče, lepo ga je voziti. Druga specifičnost je poprilično komfora, znači ovdje ima prostora dosta, dosta. I treća stvar je jako udoban, ima nezavisno gibljenje na sva 4 točka, što je opet za one godine bilo za ovu kategoriju vozila izuzetno napredno. Aki sereti a Warburg, onak ez az auto gyors, kényelmes és strapabíró. Aki pedig nem szereti, hát az már maradjon az ő dolga, legyen az ő baja. Posebnu draž enterijeru daju ovi aftermarket dodaci sa subotičke pijace iz vremena kada je jedna Deutschmarka bila 7 dinara. Da li ovaj Warburg video iole restauracije? Az auto eredeti állapotában van, tehát 90%-a eredeti. 3 elemet kellett rajta egyéb sérülések miatt restaurálni. A fényezés, a festés is gyári állapotban van. Modela 3P3 proizvedeno je preko 1 000 000. Nasleđuje ga izdanje Warburg 1,3 sa VW motorom, ali to više nije bilo to. I to je bilo sve za danas. Mi ostajemo na Dunavu. Vama savjetujemo da vozite oprezno, da se pripazite korone i masovnih druženja. Između dve emisije pratite nas na društvenim mrežama, a specijalno za naše gledaoce i
posetioce na društvenim mrežama. Pripremili smo jednu ediciju novih Vrele guma majica. Nazovite redakciju, pošaljite poruku, jedna od njih može biti vaša. Vidimo se u sledećoj emisiji.